Bezbednost u saobraćaju je uvek aktuelna tema i mi koji vozimo i vi koji ne vozite zajednički učestvujemo u njemu i treba da pazimo jedni na druge. Kakva je trenutna situacija na našim putevima i šta novo priprema Agencija za bezbednost saobraćaja? Ovog jutra reći će nam direktor agencije Milan Božović. Milane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ovog jutra čuli smo još jednu, da kažem, lošu vest, odnosno tragičnu vest, srećom bez žrtava, ali se dogodio jedan sudar u blizini Priboja. Automobil se direktno sudario sa minibusom koji je vozio neke klince sa ekskurzije, 19 njih, 13 je povređeno, 4 je ostalo u bolnici, srećom prošlo je bez ljudskih žrtava. Nema dana da nemamo ovakve vesti. Nema dana da nemamo takve vesti, nema dana da nemamo stradalih. Na tome moramo da radimo, to je nesporno. Ono što mogu da kažem jeste da ako želimo da ispravimo to stanje, to ne možemo da radimo za mesec, 2, 3. Naravno, to je jedan dugoročna stvar, odnosno dugoročni projekat na kome se radi. Dugoročan projekat države koji su uspjeli da kontrolišu bezbednost saobraćaja to radi po 30 ili 40 godina. Tako je. Mi smo imali prilike da se upoznamo na jednom forumu koji su organizovali prošle godine Šveđani koji idu ka nultoj toleranciji, odnosno ka broju poginulih godišnje koji je u stvari nula. Upravo je završena nedelja, globalna nedelja bezbednosti saobraćaju. To je akcija Ujedinjenih nacija. Na koji način je Agencija za bezbednost saobraćaja učestvovala u tome? Mi smo poslali preporuke svim lokalnim samoupravama da prvo podsjetili smo ih da je nedelja, s druge strane podsjetili smo ih na to da je nedelja vezana za bezbednost dece u saobraćaju. Podsjetili smo ih u kom svojstvu deca najčešće stradaju u saobraćajnim nezgodama. Kod nas u državi to je kao putnik u automobilu, što znači da treba povećati procenat vezivanja dečjih sedišta, odnosno prevoženja dece u dečjim sedištima. I na kraju, osim redovnih aktivnosti sa decom, smo obišli dom u Sremčici gde su deca imala priliku da vide predstavu Pažljivko. Također su nacrtala određene crteže koje ovih dana prikupljamo i dogovorili smo sa domom da ćemo u narednom periodu raditi poseban program za decu sa posebnim potrebama u smislu bezbednosti saobraćaja. I vjerujem da su naši gledalci imali prilike da vide, vidjet će ovde negdje iza nas novi spot koji se pojavio. Agencija je krenula sad u jednu kampanju i vidi se i vaše aktivnosti na društvenim mrežama, baš zato što se mladi najviše informišu tamo. Ovo je na neki način šokantno, možda ovakvih spotova nije bilo do sada kod nas. Imali smo i u ranijim godinama one neke, da tako kažemo, krvave spotove. Dakle, iskustva i sveta pokazuju da u stvari ovakve šokantne reklame donose rezultat. Ovo je spot u kome se smrt direktno obraća onome koji su upravo se pridružili i kaže nismo kliknuli. Upravo akcija Veži pojas. Dakle, šta je sledeće što planirate? Sljedeće što planiramo vezano za vezivanje sigurnosnih pojaseva jeste da obiđemo najveće gradove sa trenažerima. Trenažeri koji simuliraju čelni sudar i simuliraju prevrtanje. Građani će moći da sednu u automobil, da vide šta se dešava. Da provere kako je to kada se to desi, a nevezani su? A vezani su. To ćemo raditi. Nakon toga planiramo određene aktivnosti sa lokalnim samoupravama opet vezane za vezivanje sigurnosnih pojaseva. Vi ste sad bili u Požarevcu, Ćupriji i Čačku i Kruševcu. Dakle, napravili ste u prethodnih nekoliko dana kontakt sa tim lokalnim samoupravama. Šta su zapravo ciljevi? Da utičete da ne samo Beograd, nego da to rade i lokalne zajednice? Da to rade lokalne zajednice sve. Razlog zbog koga smo ih obilazili jeste naša zakonska obaveza da moramo sarađivati sa njima. S druge strane, želeli smo da održimo određene treninge sa predstavnicima Saveta za bezbednost saobraćaja. Uočili smo da naprosto imaju različite ideje, negde bolje rade, negde slabije rade. Želimo da to stavimo na isti nivo. Upravo razmjenom ideja i upravo treninzima. Kako mogu da urade, šta treba da urade. Videli smo i to da završili smo analizu stanja bezbednosti saobraćaja u 100 i nešto lokalnih samouprava u ovom trenutku. Videli smo da njihovi programi i aktivnosti nisu uvek zasnovani na rješavanju problema u kojima ljudi najčešće stradaju. Na primjer, ima lokalnih samouprava gdje najčešće stradaju pešaci, a nijedna aktivnost u proteklih 5 godina nije eksplicitno naglašena ka pešacima. Tako da u tom smislu u narednom periodu ćemo ih uvezivati, usmeravati ka aktivnostima koje bi trebali da rade. Tako da se napravi analiza, zapravo napravit ćete bazu podataka, kako sam shvatio, gdje ćete znati u svakom trenutku šta se dešava u Srbiji, odnosno gdje su te crne tačke i delovati na upravo tamo gdje treba. Crne tačke ćemo imati tek od nove godine kada saobraćajna policija počne da u svojim izveštajima o saobraćajnim nezgodama prikuplja i GPS koordinate saobraćajnih nezgoda. Nakon toga ćemo imati automatsku obradu opasnih mjesta, imat ćemo automatsku obradu crnih tačaka. Tako da će svako moći da vidi gdje su mu to opasna mjesta na njegovoj putnoj mreži. Do tada ćemo imati
bazu podataka bez tih elemenata, ali svakako značajno da znamo da li ljudi u nekom delu Srbije stradaju, da li vezuju pojas, da li voze pod uticajem alkohola, da li se kažnjava taj alkohol, da li se više kažnjavaju pešaci. Dakle, moći ćemo da imamo osnov na osnovu koga kasnije možemo da upravljamo bezbednošću saobraćaja. Odlično, pričat ćemo još o ovome, obećavamo u tačno 9. Hvala vam što ste bili gost, nažalost ograničeni smo vremenom. Hvala što ste i ovoga jutra bili u tačno 9, vežite se, dakle u vožnji ne kockajte se,